Dobar dan i dobrodošli na Čajanku u pet, jer vas Banka Inteza i Laguna pozivaju da ostanete kod kuće. Dakle, svakog četvrtka u 17 sati Čajanka u pet, na kojoj će vam po jedan pisac pročitati mali deo iz nekog svog romana. Ja sam Mirjana Bobić-Mojsilović i sada ću da vam pročitam jedan deo iz mog romana Ono sve što znaš o meni. Publika me voli. Publika me obožava. Sad počinje sezona. Preživeću, preživeću. I sutra putujem. I glumiću, srešću se sa svojim bivšim dragim koji me voleo, koji me i dalje voli. Reći ću mu da ga nikada nisam zaboravila. Reći ću mu da znam da smo razgovarali svih ovih godina. Ženi u mojim godinama u ostalom dozvoljeno je da napokon sve prizna. Skidam peškir sa glave. Kosa je pala po mojim ramenima, drvnim glavom i sa tim smećkastim bičevima odjednom izgledam kao lavica, a lavice se ne predaju. Ja sam Jelena Krstić, glumica, kažem pred ogledalom i odjednom se pretvaram u moćno lice, u moćno biće koje ima snagu i koje ima tajnu. To sam ja u najboljem izdanju. Muzika, sve bilo je muzika, kažem dok obučena u penjoar bacam poslednji pogled u ogledalo. Mi više nećemo plakati. Odlučim i namignem lepotici koju vidim. Dakle, Čajanka u pet svakog četvrtka. Pozivaju vas Banka Inteza, Laguna i Mirjana Bobić-Mojsilović.